Ja to ne gledam. Ali čisto zato što pratim, poleti Bato, onaj go, ja sam pogledao taj go. Ovo je tamo s desnog krila, šutira, ova dva odbrambena igrača Liverpoola stoje ko stubovi, zacementirani, Bato. Pa samo da je malo nogu pomerio, razumeš, on stoje ko zacementirani i lopta došla kod onog Viniciusa, kako se zove, i on dao go. Pa morao da bude zacementiran. Razumeš? Da li je to namešteno? A daj, Miranjo, ti teorije zavera ovo. Ja ne pratim fudbal baš zbog toga, što verujem da jeste. Prijatelju, pa nema se zavrati. Ja neću se bavim da li namešteno ili ne, ali brate, sistem. Ja njima ništa ne verujem. Dođi u selo, živi, budi svoj gazda i nemoj da od tebe prave majmuna. Ti šalješ svoje dete u Debilano da uči da je nastao od majmuna. Da tamo se uči da drogira. Da ide na bahanalije, na ekskurzije. Da ovo. Još ga ti forsiraš, alo majmune, imaš devojku. Alo majmune. I posle kad ti dođe taj dinosaurus u kuću kao snaja i kad ti digne kuću u vazduh, onda, razumeš, psuješ sina da je on kriv. Pa si ga ti slao tamo da bude ludak i da nagazi na minu i da ti dovede zmiju u kuću. Konju jedan. I dete ti posle krivo. Razumeš? Znači, nek rade šta hoće. Nek nameštaju. Pa pogledaj kada je bilo pre 3-4 godine isto finale Lige šampiona Liverpool, Real Madrid. On je golman Karius. Dao je 2 gola sam sebi, jedno je napucao Benzemi, drugi Bale. Ovaj šuta s 40 metara, Bale, on ubacuje u mrežu. Ma daj, nema da me zafrka. Pa oni nameštaju Ligu šampiona finale, bato. Onda izbacili Juventus iz prve lige kao, jel vidite kako u Italiji kažnjavaju zato što se nameštaju? Pa izbace ono za diabolik, izbace Juventus kao važi, izaćemo, oni im dali kintu, oni sledeće godine ušli. Ja sad neko kaže da su u Italiji nameštaje. Vidite da smo izbacili Juventus iz prve lige, jel vidite? A kako komentarišeš sad ovo za Mbappea što dobio 300 miliona za 3 godine? Dobio odmah ono. To su cirkuske predstave, šta oni rade. Ali ajde bolje formulišem pitanje. Novac koji se ulaže u to. Kako komentarišeš to? Pošto su ogromne pare u fudbalu. Vidi ba to. Šta to može da promeni u svetu? Ti ako znaš šta je novac koji danas cirkuliše, ti znaš da je to novac bez pokrića. Znači, to je virtualan novac. To ne vredi ništa. To ništa ne vredi. Taj Mbappe, to ti je rob. Šta on može s tim parama? Oni ulažu u njega, znači, novac je samo sredstvo za ostvarivanje ciljeva. Istina. Znači, taj koji je vlasnik banke, on može na elektronski da upiše iznos koji hoće. Što si veći rob sistema međunarodnog, goveđeg,